Gospodine Toliću, evo nas i ovog prepodneva. A ispito? Gospodine Toliću, evo nas i ovog prepodneva na Vašaru. Sada je situacija drugačija i za nas već dosta vašarđija stiglo, a svuda ima još uvek vaših ljudi. Rekao bih da po deonicama ili po poslovima mnogi po nešto rade, od prilaznog dela do ovog konkretnog dela na Vašaru. Da, već se vidi da će biti Vašar. Dakle, tu su već nekoliko ovih šatora, nekoliko kafana i ono što je deci najinteresantnije, Ringišpil i autodrom. A verovatno će sutra ostatak ovih tezgi da se montira i verovatno petak naveče da već ima tu galame, a sigurno će u subotu već Vašar krenuti. A da je, kažemo, evo, nedelja zvanični početak. I obično krene petkom, prema tome vi imate još dva dana da srećete. Pa da, danas i sutra mi, kažem, gledamo da dovršimo sve poslove. Radimo danas na proširenju ovog parkinga, dakle parking će... A tu će biti parking sve? Do poljoprivrednog zavoda, ili tako beše. Da. I ovde udesno iza ovih autodroma. Ljudi iz parking servisa su tu, već su tu trakama obeležili neka mesta za hitnu službu, za neke, za policiju, za neke specijalne službe. To je ovo, je li tako? Da. Postavljeni su WC i ovaj WC je sada nekako i lepši negoli prošlih godina. Tu su kontejneri, treba još, bit će tu 10 do 15 kontejnera, već smo jednu količinu doterali, tako da će imati mesta i prostora da se smeće odlaže, mada toga uvek ima svuda, pa jedna naša ekipa tu stalno da na tome radi. I otprilike smo pri kraju, vode postavljena, struja priključena, svima će već tu bilo osvetljeno, radimo na ovom prilaznom... E, tu se radi na ulazu, da. Tu, da, ove bankine su poprilično zarasle u travu, ima dosta zemlje, pa je i ovako taj uski kolovoz je stešnjen još više, tako da ćemo time, ja mislim da dobijemo na jednoj i na drugoj strani po nekih pola metra, 50 centimetara. S obzirom da je tu usko grlo. Da, malo raširimo, da ipak u tom prostoru se makar kreću pešaci, što bi bilo dobro, i rasteretio bi se kolovoz. I otprilike je to, dakle, mi smo spremni, čekamo da sutra postave i ostale radnje i da kažemo... Na osnovu broja ovih vašarđija, možemo kažemo da je ove godine Vašar masovni od prošlogošnje? Pa mislimo da će biti isto. Vidjet ćemo ovo što je do sad prijavljeno. Ljudi zovu non stop, evo sad su neki ljudi zvali, rezervisali prostor. Ima li još mesta na Vašar? Da, ima ovih za ove male radnje, za one tezge sa različitom nekom mešovitom robom, da se to tako treba i kaže. Što se tiče ovih velikih, oni su otprilike već svi tu ili su se najavili tako da će, ili će doći, tako da su oni u odnosu na prošlu godinu svi, kao i prošle godine. A uvek se desi da zadnjeg dana, petak, subotu, opet dođu ljudi i da zauzmu neke parcele, tako da mi neka mesta otprilike za njih i čuvamo. Ali će biti tako na nivou prošle godine, bit će opet lepo vreme, izgleda ne tako vruće kao prošle godine, ali posle ove kiše najavljuje se da u narednih 6-7 dana bude sunčano i toplo, i to su svi preduslovi za jedan dobar Vašar. Ovaj veliki odgovoran posao, doće hiljade ljudi, onako kad sumirate, mnogo ste uložili, mnogo je posla bilo, nadam se da ćete i dobro proći. Tako je, dođe veliki broj ljudi i nama na kraju bude važno, to smo pričali prošlih godina, da ne bude nekih incidenata, da sve protekne onako, što kažu, u najboljem redu, i tako je do sad bilo. Normalno, nadamo se svi da i ove godine bude to lepo, ima tu i kafana i dosta muzike i dosta alkohola i raznih ljudi, raznih karaktera, tako da je na kraju sve moguće, ali smo, kažem, do sad imali sreću da nije bilo incidenata, uvek je tu i moguće.
MUP svakako za eto, taj red i mir. Ovaj, i to je najvažnije što se nas tiče, a svakako da na kraju vašara mi ostvarimo neki profit, neku dobit, to bude između 2-2,5 miliona, zavisno ovaj, od toga koliko ljudi bude, ali računamo da opet bude tako da mi imamo, to smo i prepomenuli, one stavne troške, neke 400-500 hiljada za neku šoteriku, za priključak na trafo. Dobro je, troškovi PDV-a, naših radnika, to će biti dosta onog prekovremenog rada, ali kažem eto da, da ostanemo pri tome da na kraju ostane između 2 do 2,5 miliona dinara nama, što eto opet neka nagrada za ovaj naš 20-dnevni rad i pripreme ovog terena. Vidim celu ekipu vaših saradnika ovde, da li može da se kaže da ste vi skoro pri kraju sa obavezama ovo što se čisti i prilazi put? Da, pa to je ono, jeste, to je ono što sam malo pre rekao, dakle, mi smo pri kraju još danas i sutra, eto, neke sitne stvari da uradimo, hoćemo da ovaj, kažem, širimo taj parking, pa je potrebno da tu neke rupe popunimo, da to ipak bude bezbedno, da neko ne polomi svoj automobil, na tome će se raditi, eto, još jedan toalet treba da se postavi, još jedna česma za vodu malo naniže, da bude ovaj, svima nekako blizu, i sutra će parking servis vršiti obeležavanje ovog prilaza, dakle sve od groblja kroz Hajduk Veljka, kroz romsko naselje, pa sve do ovde do ovog prisjanskog dela moramo obeležiti tu ulicu, da i na taj način nekako usmerimo kretanje i da ga olakšamo. Još malo nešto se radi na elektrici, evo su sada upravo stigli radnici koji na tome radi, kažem, pri kraju smo danas i sutra to. Vidim da se asfaltira i ulica, da se i to žuri, što nije vaš deo. Da, to je tako, je posao direkcije, oni su i zadali taj rok izvođačima da do vašara se završi, i izgleda da će biti, tako da će i dole biti to kretanje ovaj, nekako usmerenije i verovatno i brže. Svi želimo da to bude brže, da što pre dođemo i da brže odemo, ali eto, radi se na tome, ali je glavno da se otvori koridor i da dobijemo prilaz sa one strane, ovo je rotacija prilazna i već što se kiše tiče i ovog nevremena koje nas je to na vreme koje se desilo, da kažem, pa smo oprobali ovu lokaciju, dakle, na kišu, i to je bila velika, velika kiša, dakle, ova lokacija je odlična, nema blata, nema vode, a taj prilaz kad dođe, onda će to stvarno biti jedna izvanredna lokacija, a mi ćemo svakako svake godine dodavati, onaj prostor smo sredili ove godine, možda ćemo naredne godine tako sve ove prolaze i ulice uraditi, svake godine ćemo trošiti po nekih 500-600 hiljada za te pripremne radove, da imamo jednu lepu lokaciju i da se na njoj može da održava jedan pristojan vašar, jer smo rekli da smo mi tu negde pri vrhu. Da. Neka je sa srećom i vidimo se u petak, prvog dana. Da, ne znam u kom ste vi šatoru. Vidjet ćemo šatoru. Tu, možda kod ovih blizanaca ili na nekom drugom mjestu. Kada živka. Ajde, neka za srećom.